Početkom februara, tokom vanredne kontrole svih zatvorenika u centralnom zatvoru u ćeliji Milorada Ulemeka Legije, pronađen je plastični pištolj. Čemu je trebalo da posluži ovaj pištolj u ovom trenutku, teško je odgovoriti sa sigurnošću, ali su mere bezbednosti u zatvoru povećane, grupa čuvara oko Ulemeka je zamenjena, a u toku je istraga kako je plastični pištolj dospeo u njegovu ćeliju. U medijima ima dosta spekulacija o navodnom planu za bekstvo, tačnih i netačnih informacija. U prilici smo da steknemo bolju sliku o tome šta se zaista desilo i kakva je bezbednost u zatvorima. Gost poligrafa je direktor uprave za izvršenje zavodskih sankcija u Ministarstvu pravde Milan Obradović. Gospodine Obradović, dobroveče. Dobrodošli u Poligraf na televiziju B92. Hajde za početak da dobijemo činjenice od netačnih informacija. O kakvom se u istinu pištolju radi, kada i kako je on otkriven? Ja bih najpre kratak uvod. Krajem prošle godine i početkom ove godine i Savet za nacionalnu bezbednost doneo je odluku da se bezbednost, odnosno da se posveti posebna pažnja bezbednosti u celoj Republici Srbiji. I u tom zaključku deo toga naravno da se odnosi i na upravu za izvršenje zavodskih sankcija, odnosno na bezbednost u svim kazneno-popravnim zatvorima i okružnim zatvorima u Republici Srbiji. Na osnovu toga i na osnovu strateških mera i planova koje smo mi doneli u upravi, naredbi koje sam ja izneo na kolegijumima sa upravnicima svih ustanova, mere bezbednosti su povećane. I prema pritvorenim licima, osuđenim licima, kao i kontrola zaposlenih lica. Nije nikakva tajna, ja ne bežim od toga, i među zaposlenim u našoj upravi, odnosno u ustanovama, među pripadnicima službe obezbeđenja, postoji jedan mali broj ljudi koji je ili korumpiran ili ne radi svoj posao kako treba, zbog čega ćemo se mi i nadalje svim silama protiv toga boriti. Kao posledica našeg pojačanog rada došlo je i do vanredne kontrole i kako zaposlenih, tako i vanrednog pretresa u okružnom zatvoru u Beogradu. Tom prilikom angažovano je preko 130 pripadnika službe obezbeđenja koji su pretresli apsolutno sve ćelije u kojima borave pritvorena lica. I tada je u prostoriji, u ćeliji u kojoj se nalazi Milorad Ulemek, pronađen i plastični pištolj. Je li to igračka ili je to replika pravog pištolja? Kako izgleda? Plastični pištolj možemo da kažemo i da li je igračka ili je replika. Mislim, činjenica jeste da je to plastični pištolj, imitacija pravog pištolja. Pa da, to je zapravo suština ovog pitanja. Da li on liči na pravi pištolj ili je... Liči, da. Da li bi nekog mogu dovesti u zabludu da se radi? Da liči. Možda nekog da, nekog ozbiljnog profesionalca sigurno ne. Gospodine Obradoviću, ima također, se pojavila u medijima informacija da su Čehije u centralnom zatvoru 24 sata pod video nadzorom. Šta je zapravo pod video nadzorom po zakonu i šta je realno pod video nadzorom? Dakle, šta se nadgleda? Ne, ja moram da demantujem. Nijedna ćelija u kojoj borave pritvorena ili osuđena lica, ni u jednoj ustanovi u Republici Srbiji nije pod video nadzorom. To bi narušavalo pravo na privatnost. Pod video nadzorom su, recimo tako, zajedničke prostorije, hodnici u ustanovama i ostale zajedničke prostorije, prostor gde oni šetaju, dakle sve drugo što se može smatrati nekim javnim delovima koje zajednički koriste sva pritvorena i osuđena lica. Same ćelije, dakle, ne. Kako je taj pištolj mogao dospeti do ćelije Milorada Ulemeka Legije? Ja pretpostavljam da je istraga još u toku, ali imate li sliku koji su običajni putevi? Kako je tako nešto moglo da se nađe u njegovi ćeliji? Najprije ću reći da ne bežimo i da je logično da postoji propust službe obezbeđenja. To je naš subjektivni faktor i najvažniji faktor i naša istraga zajedno sa policijom mora ići u tom smeru da se utvrdi ko je tačno odgovoran, kako je to moglo da dospe u zatvor. Postoje i objektivni faktori. Nijedan plastični predmet ne može biti detektovan
kada prođete kroz ona vrata čuvena koja se zovu metal detektor vrata. Drugim rečima, pravi ne bi mogao da prođe, to hoćete vam kažete. Pravi da... sigurno ne bi mogao da uđe bilo gde. To je sigurno. Čak smo to i testirali. Dakle, to je nemoguće. Pod uslovom da svi obavljaju svoj posao kako treba, ili? Tako je. Ovde je došlo do propusta i nema razloga to ne priznati. Mi ćemo svakako uložiti sve napore da pronađemo osobu koja je radnika našeg, koji je odgovoran za ovakav proces. U svakom slučaju, vi ste zamenili kompletnu ekipu čuvara koja je u njegovoj blizini, koja je njegovom okruženju. Upravnik je rotirao sve pripadnike službe obezbeđenja. Sada je tu potpuno nova ekipa. To se inače radi u kontinuitetu i to je nekako generalno pravilo da se to radi. Ovde je došlo do konkretnog razloga i svi oni koji su bili na tom bloku su zamenjeni novim pripadnicima službe obezbeđenja. Čuli smo mnogo puta da Milorad Ulemek nema nikakve privilegije u zatvoru, a eto vidite, ovakav jedan događaj prosto nameće pitanje da li je to tačno. Da li je tačno da on nema nikakve privilegije, to spitam zbog toga što je do juče bilo nezamislivo da ovako nešto možda se desi, ali desilo se. Dakle, ne radi se o privilegijama. Ja bih želeo da istaknem da je ovo posledica, pronalazak pištolja je posledica našeg rada, podizanja nivoa bezbednosti, vanrednih kontrola, vanrednih pretresa, dakle svega onoga na čemu sam ja kao direktor insistirao od dolaska na ovo mesto. Ovo nije uzrok da mi podižemo nivo bezbednosti. Ponavljam, ovo je došlo kao posledica našeg pojačanog rada i preduzetih mera i radnji na podizanju nivoa bezbednosti. I ni slučajno, niti Milorad Ulemek, kao ni bilo koji drugi, nema nikakve privilegije van zakona. To odgovorno tvrdim. Gospodine Obradoviću, u kakvoj su korelaciji pištolj, ovaj plastični koji je pronađen, i činjenica da je tom zatvoreniku, tom osuđeniku u jednom trenutku pozvalo, naravno jasno vam je zbog čega vas pitam, pitam vas zbog konteksta, pričamo o Ućembekstvu iz okružnog zatvora, odnosno centralno, kako se zove. Jasno mi je, o tome je postojalo dosta špekulacija, čini mi se da je stvar i dan danas ostala nejasna. Plastični pištolj pronađen je nedelju dana pre no što je Milorad Ulemeku pozvalo, odnosno nedelju dana pre no što se on požalio na zdravstvene tegobe, zbog kojih je pregledan u ambulanti okružnog zatvora u Beogradu. Šta su tačno ustanovili lekari? Da li zaista postoji nalog da on ode na Vojnu medicinsku akademiju? Meni zakon brani da govorim o njegovom zdravstvenom stanju. To ali svakako bilo je na nivou koji nije iziskivao da on bude poslat van centralnog zatvora. Da, to, jer svakako da. Pravilo zaključuje. Da. On nije bio vitalno ugrožen i nije bilo razloga da on ide van zatvora na preglede, uz dodatak da su to iziskivale mere bezbednosti. Ali ne da bi njemu zdravlje bilo ugroženo, odnosno da je vitalno bio ugrožen, preduzete bi bile one mere bezbednosti koje su potrebne da bi on bio prebačen u bilo koju specijalizovanu ustanovu. Ovde se radi o VMA. A ko je donio odluku da on ne napušta centralni zatvor? Kako inače procedura u takvim situacijama? Šta kaže zakon? Kako za vaše ovlašćenje ministra pravde, lekara? Ja sam telefonski razgovarao sa ministarkom pravde, gospođom Snežanom Malović, i tada je doneta odluka da on ne ide, da ne bude prevežen na VMA, ali ponavljam, uz činjenicu da njemu život nije bio vitalno ugrožen. Zakonska obaveza je da svakom licu, pritvorenom, osuđenom, se pruži adekvatna zdravstvena zaštita. To je zakonska obaveza. To znači, ako to nije moguće u centralnom zatvoru, on mora biti transportovan tamo gde može. I moje insistiranje svih u Ministarstvu pravde da se zakon poštuje apsolutno u svim segmentima. Nebitno je ko je u pitanju. Da mu je vitalno život bio ugrožen, on bi morao biti prebačen. S obzirom da nije i s obzirom da je razlog bezbednosti bio takav, odlučili smo i da ne bude na
ne bude prevežen na VMA. A zašto baš Vojno-medicinska akademija, gospodine Obradović? Da li je to jedina ustanova u kojoj se postoji, voze? I tu postoji, čini mi se, dosta nedoumica. Mi imamo, kao Ministarstvo pravde, ugovor sa Vojno-medicinskom akademijom. Ja sam skoro potpisao ugovor kada su u pitanju naši radnici da se tamo vrše sistematski pregledi. Razlog je jasan, to je najrespektabilnija medicinska ustanova u Srbiji. Pored toga, to je medicinska ustanova koja garantuje i maksimalni stepen bezbednosti, zbog čega i lica, pritvorena i osuđena lica, takođe vozimo na preglede na VMA. Znam da ne možete, da postoje stvari koje ne možete da kažete, ali moram da vas pitam jer se to pojavilo u medijima. Da li je tačno da policija bio vode istragu o izvesnom belom kombiju koji je navodno bio parkiran te noći ispred Vojno-medicinske akademije? Da li postoji istraga, šta je tačno ova informacija koja je objavljena, šta možete u stvari da nam potvrdite? Ja lično nemam saznanja da je kombi postojao ispred VMA, nisam bio ispred VMA, nije bilo u planu da se bilo ko od lica vozi na VMA, pa ni Milorad Ulemek, tako da zaista ne znam. A ne znate da li postoje da li se ovdje istraga? Postoje nekakvog kombija. Ja ću vam reći i priče koje su takođe bile da su viđena dva crna džipa ispred CZA. Da, viđena jesu, ali to su bili džipovi policije. Dobro, ali ne znate da se vodi istraga o tome u okviru policije ili bezbednosti informativne agencije? Meni to zaista nije poznato jer prosto je to nešto što kao činjenica meni ne znači ništa. Nije ni bilo u planu da se Ulemek vozi na VMA. Jedna dnevna novina, pozivajući se na svoje izvore u centralnom zatvoru, objavila je svoju priču o navodnom planu bekstva, čak i o tome da su neki službenici zatvora bili uključeni u taj plan i da su za to bili plaćeni. E sad, naravno, svašta se priča, svašta se objavlja, međutim, znate, činjenica da se radi o Miloradu Ulemeku Legi i da se radi o tome da ipak pronađen plastični pištolj kod njega u ćeliji, prosto nas forsira da budemo najoprezniji, da postavimo sva moguća pitanja koje su u vezi s tim. Šta o tome možete da kažete? Da li vi vodite sopstvenu istragu o ovakvim mogućnostima? Vrlo eksplicitno. Sve mere bezbednosti koje mi primenjujemo, primenjuju se ergonomski, dakle, prema svima. Naravno. Dakle, postoji, prema službenicima zatvora. Tako je. Postoji određen broj lica koji su u pritvoru ili su osuđena lica koja zahtevaju više primjena i jedan ozbiljniji pristup nego možda druga lica. I to je tačno. I to radimo. Međutim, špekulacija o tome da je neko uzeo 40.000 evra su zaista špekulacije bez ikakve osnove, čini mi se zlonamerne, ali ću ja biti jako zahvalan svakome ko donese validnu informaciju meni ili to prijavi u policiji da bilo ko iz moje službe uzima novac, odnosno da je korumpiran i da ne radi svoj posao kako treba, čime direktno ugrožava sistem bezbednosti. Malo čas ste rekli da je otkrivanje tog pištolja rezultat vaše planirane akcije. Sad ću vas pitam, da li imate sliku o čemu se zapravo radi? Čemu je mogao da posluži taj pištolj? Kako se objašnjava to zdravstveno stanje Ulemeka tako kako je bilo u tom trenutku, imajući u vidu da on nema nikakvu istoriju nekih ozbiljnih bolesti, koliko je meni poznato. Da li vi imate neku pretpostavku u vezi sa odgovorom na to pitanje? Da li je bio... Ja ne mogu komentarisati zdravstveno stanje i pogoršanje zdravstvenog stanja iz prostog razloga što nisam lekar, ali zdravstveno stanje je, to je činjenica, promenljiva kategorija. Uvek može da vam pozli da vam ne bude dobro. Da, ali to možete da izazovete, a može da se desi prirodni put. Da, postoje mogućnosti da to iscenirate da bi pokušali bekstvo. I oko toga je, mislim, previše mistifikacije. Ja ću vrlo jasno reći, pa svako na svetu kome se presudi i kome se izrekne kazna od 20, 30, 40 godina zatvora, zasigurno planira da pobegne. Svako. To takođe znači da i mi to imamo kao jednu pretpostavku prema kojoj se vrlo ozbiljno ophodimo.
Hvala vam, vratit ćemo se ovom razgovoru za koji trenutak. Direktor uprave za izvršenje zavodskih sankcija u Ministarstvu pravde, Milan Obradović, gost Poligrafa i televizije B92. Gospodine Obradoviću, zašto smo o svemu ovome saznali tek kad je ta informacija procurila u medije? Zašto vaša uprava i zašto Ministarstvo pravde nije javnost obavestila o ovom događaju? Jer postoji jedno veliko interesovanje javnosti i za tog čoveka i za suđenje koje je pratila velika pažnja i naravno za budućnost. Ja se slažem da je interesovanje javnosti sa pravom veliko. Ali isto tako molim i vas i javnost da shvate. Ne može se sve objavljivati. Iz jednog prostog razloga, operativni posao, operativni rad, po defaultu, podrazumeva tajnost. Rad u tišini. Prosto to je jedan jedini razlog. Nikada nismo, niti ćemo, to dajem reč, bilo šta da krijemo. Koliko god da nešto bude ružno, nikada neće biti sakriveno od očiju javnosti. Samo također moram da zamolim za shvatanje da se neke stvari jednostavno ne mogu tek tako iznositi u javnost dok se radi na tome. U redu, ali evo, podsjetit ću vas na jedan drugi slučaj koji, o kom je također uprava i Ministarstvo pravde, doduše to je bilo pre godinu i nešto, ćutala dok to nije procurelo ubedljivo. Mislim da smo mi objavili tu informaciju da je nađen pištolj, ali pravi pištolj u Palati pravde, u toaletu. Naravno, vi niste tada bili u upravi, ali vas ja načelno pitam, da li je potrebno da tako nešto procuri u medije da bi uprava to saopštila, da bi Ministarstvo pravde komuniciralo javnost u pogledu tog događaja? Ne, naravno ne. Naravno ne. Ja taj događaj ne mogu da komentarišem iz prostog razloga što niti sam bio u Ministarstvu pravde, niti je sudska straža pod mojom nadležnošću. I ne bih da to komentarišem, nije korektno. I neće se ništa sakrivati. To dajem reč. Jednostavno, molim da se razume da operativni rad podrazumeva nekada da se radi u tajnosti. Nakon toga možemo razgovarati o svemu. Ili bar do one mere koja neće ugroziti ljude koji su radili službenu tajnu, informacije i izbora informacije. Mislim, svako ko je profesionalac razumeće o čemu govorim, pa i oni koji nisu profesionalci, a imaju jedan dobronameran odnos, također će to shvatiti. Ured, kakva je bezbednost u okružnom zatvoru? To vas pitam zbog toga što tamo postoji jedna grupa osuđenih za, zapravo pritvorenika, jeli, kojima se sudi za organizovani kriminal. Ministarka pravde nas uverava da ne postoji mogućnost da bilo ko od tih osoba koje su osuđene i kojima se sudi za organizovani kriminal pobegne iz zatvora, ali vi ste direktno u kontaktu sa operativnim podacima. Vi ste bezbednost je kako u okružnom zatvoru u Beogradu, tako i u svim drugim kazneno-popravnim zavodima i okružnim zatvorima u Republici Srbiji stabilna. Uz mnogo objektivnih problema. U ovom trenutku, na današnji dan, broj pritvorenih lica, broj osuđenih lica, broj prekršajno kažnjenih lica u našim ustanovama je 10.283. To je brojka koja znatno prevazilazi, da se tako izrazim, kapacitete naših ustanova. I to je činjenica koja direktno utiče na bezbednost. Na drugoj strani imamo mali broj pripadnika službe obezbeđenja, što takođe utiče na bezbednost. Ja ću vam dati još jedan podatak. Tokom 2008. godine broj pretresa u okružnom zatvoru u Beogradu je bio preko 480. Dakle, vodi se računa zaista. Taj broj vanrednih pretresa, kontrola, dizanja nivoa je znatno pojačan i od nove godine i zaista i u ovom trenutku situacija stabilna. Da li bekstva utiču na ovu vašu procenu da je bezbednost stabilna? Bilo je, čini mi se, 10 bekstava prošle godine. U 2008. bilo je 8 bekstava. Ali to su bila lica iz poluotvorenog i otvorenog tipa ustanova. Navešću vam jedan primer, jedno lice je pobeglo na dan kada je dobio rešenje o ukidanju pritvora. Mi smo ga jurili samo da bi se vratio da potpiše to rešenje da izađe normalno. I on ulazi, jesmo da, u roku od sat vremena. Stražari, dakle pripadnici službe obezbeđenja okružnog zatvora u Beogradu su ga našli. On se vratio samo da potpiše to rešenje i odmah je pušten. I on ulazi u taj
u tu brojku od 8 lica. Koliko je bilo samoubistava? Krajem prošle godine nekako je bilo dosta informacija u oktobru, novembru i decembru, čini mi se svakog meseca bilo, čini mi se, bar jedno samoubistvo u zatvorima, u jednom od 28 zatvora. Da li je to normalno? Ne bih rekao. Da, kažete. Reći ću vam preciznu brojku. U 2008. bilo je 11 samoubistava. Je li to mnogo ili malo komparirajući to sa nekim podacima iz Evrope? Brojem, ukupnim brojem lica, to je sasvim, sasvim prihvatljiva brojka, makoliko je svaki izgubljen život, zaista se ne može komparirati i zaista je to nešto strašno. I bio je veliki broj pokušaja samoubistava. Kad kažem pokušaja, to znači da su pripadnici službe obezbeđenja spasili živote tih ljudi. Gospodine Obradović, koliko sam obavešten, ovih dana trebalo bi da bude otvoren posebni objekat, specijalna sudnica u okružnom zatvoru ili centralnom, kako ga iz milošte zovu. U kojoj meri će to olakšati, zapravo povećati sistem bezbednosti i olakšati? Pa to će u velikoj meri povećati celokupan sistem bezbednosti. Vrlo je logično, iz prostog razloga ta lica se više neće morati prevoziti, odnosno transportovati bilo gde, drugim rečima u okviru iste zgrade, dakle u okviru okružnog zatvora u Beogradu postoji sudnica, sa jednog sprata ćete dovesti lice u tu sudnicu, završit će se suđenje, on će biti vraćen i sve pod apsolutnom bezbednošću. Šta će novo doneti novi zakon o izvršenju kazni? Hoće on doneti neke novine koje će olakšati funkcionisanje vaše uprave? Da, svakako da hoće. Predlog promene zakona o izvršenju krivičnih sankcija je gotov, on bi trebalo, ja se bar iskreno nadam, da će ući i u skupštinsku proceduru tokom marta. Predlog zakona o izvršenju kazne zatvora za organizatore i članove organizovanih grupa je takođe pripremljen i nadam se da će i on ući u skupštinsku proceduru tokom marta. Sve će to doprineti da uprava u celini za izvršenje krivičnih sankcija će moći da radi kvalitetnije. U kakvoj korelaciji su Milorad Ulemek Legija, odnosno njegov boravak u Požarevcu i ovaj zakon? Poznato je naime da je u zatvoru, u kompleksu zatvoru u Požarevcu izgrađen drugi zatvor sa posebnim merama bezbednosti, dakle za najteže osuđenike. Zbog čega je potrebno čekati novi zakon da bi on i ostali koji su osuđeni izgrađen je kako to građani nazivaju zatvor u zatvoru, a mora se čekati novi zakon iz prostog razloga što zaista je i moje lično mišljenje, a i mišljenje svih mojih kolega, da moramo raditi isključivo po zakonu. I to je, i tu nema dileme. Dakle, kad taj zakon bude usvojen, onda će i taj zatvor u zatvoru biti usvojen. Tako je. Aha, u redu. Učestali slučajevi maloletničkog nasilja i kriminala su nešto što svakodnevno priča o tim slučajima, svakodnevno viđamo u medijima. Da li je tačno da od otvaranja, a to se desilo 1965. godine, kazneno-popravni zavod za maloletnike u Valjevu nikada nije bio puniji? To je tačno. Isto kao što je tačno da ni jedan kazneno-popravni zavod nije bio puniji. Za godinu i nešto mi imamo oko 1300 lica više u našim ustanovama. Ali zašto Komitet Saveta Evrope za borbu protiv korupcije kaže, doduše to je izveštaj iz 2007. godine, da mi imamo kapacitete za 6000 zatvorenika, a vi ste rekli malo čas da se u zatvorima, u ovih 28, ako se ne varam, ustanova u Srbiji nalazi 10200 i... Da, tačno, sve je to tačno. Nažalost, ovde se ne radi o subjektivnom faktoru, ovde se radi isključivo o finansijskom momentu, dakle, potrebno je mnogo novca da se izgrade novi zatvori. Mi u ovom trenutku očekujemo do kraja godine završetak novog kazneno-popravnog zavoda u Padinskoj Skeli, koji će biti high level security. Ali to je jedan, gospodine Obradović. To je jedan. I on će samo u nekoliko popraviti situaciju. Procene da treba bar 4-5. A to je hitna stvar, zar ne? Da, veoma hitna stvar.
kažem, mi ne možemo ništa protiv toga ukoliko nemamo novca. Dobro, ja znam da vi niste srećni kao upravnik uprave sa situacijom koja postoji u zatvorima. Znam da mnoge stvari i prostor na kraju krajeva zavisi od budžeta, od broja zgrada. Znam i da imamo zatvore iz 19. veka, ako se ne varam. I zatvore koje su pod zgrade, koje su pod zaštitom države, ali, spomenika kulturi. Ali šta je moguće uraditi bez novih zgrada da se popravi ta situacija? Čuo sam, ne znam li tačno, da ti ljudi od 24 sata ponekada i 20 sati i 22 sata provode u svojim ćelijama, sem možda vremena koje provode zaista, na dvorištu. Treba zaista reći da je broj pripadnika službe obezbeđenja jako mali. I ja bih istakao da je 95% tih radnika radi pošteno, naporno i kvalitetno svoj posao. Nažalost, njihove plate su male. Ja ću se boriti sve snage da se njima plate povećaju, da se primi još jedan veći broj ljudi koji će raditi u službi za obezbeđenja. To je jedan način da održimo stanje bezbednosti. Drugi način je intenzivno dopunjujemo naše ustanove novim tehničkim sistemima bezbednosti, što će također dovesti do održavanja i podizanja stepena bezbednosti. Milan Obradović, direktor uprave za sprovođenje zavodskih sankcija u Ministarstvu pravde, zahvaljujem na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije B92. Prijatno večer.